pa sam uvijek gledati svetlosti. Htjela sam samo na brzaka da vam se javim, ne znam, nešto sam bila ono, inspired u trenutku. Upravo sam došla sa treninga i oprala sam kosu i popila sam moju vodu, gdje mi je voda? Evo je. Obavez znači da se hidrirate za vrijeme treninga, ako trenirate i uopšte, jako je bitno da ujutru pre bilo kakvog obroka popijete ono koliko god možete vode više. Uglavnom, htjela sam da vam se javim, da vam kažem jednu fantastičnu vest. Ja sam presrećna. A to je da ja, ljudi moji, više ne cravingujem, znači više ne priželjkujem i ne žudim ni najmanje za kafom. Da li vi možete da verujete? Ja sam u šoku. Znači, potpuno sam mi se obnovila čula i stvarno, znači, evo već, danas je treći dan, ja mislim. Znači, da ja nisam čak ni primetila, nego juče, sinoć, tako što razmišljam kao, kao kafa i setim se kafe kao, i tačno skontam, znači da me totalno prošlo, ono, ta fizička zavisnost, to da mi telo traži ovaj kafu. I toliko sam srećna, ja sam mislila da je to nemoguće, toliko mi je bilo teško, toliko mi je ono bilo, imala sam takve krize, strašne krize. I ladno, znači mi je telo oduvalo skroz, pretpostavljam da mi je ono, pošto i ovako se dosta zdravo hranjeno, pretpostavljam da mi je to mnogo lakše bilo, jer jedini junk, najveći junk u stvari u mojoj ishrani je bila ta kafa. Ali bez obzira, znači, pila sam je, ne znam, nekoliko puta na dan. Tako da sam jako srećna i želim to da vam kažem, da stvarno, eto, vi koji želite da se odviknete, samo izdržite tih 10 dana koji su potrebni da, da vam se čula obnove i da, da vam jednostavno ta zavisnost, taj ono prividni umor, jel tako, koji ste zamaskirali kafom i šta ja znam, da se to sve ono izbalansira i da dođe u harmoniju. Tako da samo potpuno podržala, znači evo meni je uspelo i nisam se ni nadala da će biti tako brzo i da ono kao lano da sam ja zaborala, pa meni je kafa bre, ceo život, ono, probudim samo kao, jao, kafica, odmah mi srećna misa, ono, kao, ne znam kako je ušte, znači, ludilo. I ladno, bez kafe, evo sad kuvam čaj, kupili smo Helsan, predivni, znači, čaj, i od naših jednih prijatelja iz Beograda, od Travara, taj čaj, znači, predivan, ako ste probali, svima preporučujem, jako, jako lep i ukusan i, ono, idem sad to da skuvam i da popijem i da uživim, presrećna sam, znači ladno mi je uspjelo da se da se odviknem od kafe. Mislila sam da je to nemoguće, ali uspjelo mi je i jako sam srećna. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!